tako to biva kad puca prijateljstvo. Svađe do jučerašnjih bliskih prijatelja Ivane Šopić i Marka Njuševića i Janjuša privlači veliku pažnju iz dana u dan, a Lepi Miće pokušaju da objasni Šopićevo gdje je pogrešila. Za drugarki nije bilo nimalo svejedno. Tvoja najveća greška je što si odlučila da kažeš istinu, ali ne želiš da ideš do kraja i ispadaš lažo. Jesam li te pitao šta ti je značila rečenica da će Janjuš grebati na kapiju? 5 puta sam te pitao, nisi želela da mi govoriš, govorio je Mića. Dobro, kada bih ja počeo da pričam što je on meni govorio, šta mi je pričao, gde bi mi bio kraj. Ne mogu, Mićo, poludim. Da li misliš da sam pogrešila što sam se odlučila da kažem, pitala je Ivana. Mislim da si ispala iskrena prema sebi, ali ispada kao da lažeš jer ne želiš da ideš do kraja, rekao je Lepi Mić Ivani Šopić, a cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Ovom prilikom želimo da vam kažemo da se pretplatite na naš YouTube kanal Balkan Vesti, da podržite na taj način naš rad, što bi izuzetno bilo lepo, a to vam je opcija zvonce koja vam omogućava da pre svih saznate šta je to novo što se nalazi na našem YouTube kanalu. Hvala vam puno na pažnji i na tolikom broju vas koji nas pratite.